Dobar dan. Nalazite se na kanalu Bakine kuhinje. Dobrodošli. Danas idemo sa jednim divnim desertom koga ćete vi obožavati. Sigurno ste i probali da pravite. A bit će to baklava sa Milka čokoladom. Ne znam da se to jeli, ali boli glava. Zaista pravi recept za sladokusce. Za ovaj recept bit će nam potrebno oko 500 g tankih kora, 100 g Milka čokolade, zatim 150 g plazma keksa, 100 g mlevenih oraha, 2 do 3 kašike griza, zatim 100 ml ulja i za sirup će nam potrebno biti 600 g šećera, nešto vode i 1 limun. Tu dođe i 1 mlini šećer. Eto, to je taj recept koji će nadmašiti sva vaša čula i znate kad se to zagrize samo krcka i topi se. Šta da je hvalim. Ostanite i družite se danas sa bakom i naučite još jedan divan recept. Znači, stavljamo orehe, plazmu, griz, 2-3 kašike, ulja, tu ćemo dodati sok od limuna i nadentanu Milka čokoladu. Još kad ima lešnike, onda je to pun pogodak. Znači, čokoladu sa lešnicima lepo izrendate. Meni ide kako izrendo. Znači, sipate ulje i dodate ceo limunov sok. Ako je potrebno, dodajte još malo soka nekoga od naranđe ili već. Da to baš ne bude suvo. Kako će ovo biti dobro? Au. Koja ovo baklava, čovječe. Gledajte da vam kore budu što tanje. Sad do utroška materijala pravimo toliko rolica.
Odložili smo rernu na 200 stepeni i to ćemo jedno 20 minuta da pečemo. Baklava se ispekla i sad je prelivamo vruću baklavu sa vrućim sirupom. Dragi moji, evo naše baklave na stolu. Kako je dobro, čoveč. Kako sam ne... Kako sam nekad A kad im vidiš, a ona samo šuška. Ko voli slatko, baš mu zavidi, niko smije da jede. Znači, još jedan je recept završen. Hvala što ste se ovoga puta družili sa vašom bajkom. Naučili smo da napravimo i baklavu sa Milka čokoladom. Savršenstvo ukusa za fine, fine sladokusce. Ovo je pravi, pravi recept. Ako vam se dopalo, slikajte, pišite. Prijavite se na Bakin kanal besplatno i dobit ćete ujutro opet ovako jedan dobar recept. Besplatno, isto, ništa ne košta. Baš je samo da se prijavite i ujutru da dobijete oko 8 sati bakina recept. Pišite na kanalu, družite se, nemojte samo proletiti kroz kanal, pogledajte recept i kažete, aha, dobro, jeste, baka je najbolja, baka je najgora i šta ja znam. Nego napišite nešto vašoj bajki ispod recepta, na YouTube-u napišite vaše utiske. Sad sam najsrećnija kad vidim da me gledate i odakle ste, odakle se javite. Hvala vam, dragi moji, što me pratite, hvala vam što me podržavate i hvala vam što širite vašu pozitivnu energiju na sve ljubitelje bakinog kanala. Sad ću Dejku da pozovem da on to zagrize i da čujete šta će reći jedan sladokusac, iskusni. A bajka može samo da gleda. Ljubim vas, dragi moji, odavde do neba, do zvezda i do Boga. Čujemo se ujutru sa novim recitom. Budite mi srećni, zdravi i veseli. Živjeli! Da probamo baklavu. To je dobro. To je lepo. Sad ću da ti otmem to. Ču da ti otmem da znaš dobro. Ošte nema smisla. Ošte nema smisla. Napravite, dragi moji, i uživajte. Čujete, Dejko. Prelepa.